Maturanti su dugo čekali ovaj dan, međutim sada kada je došlo vreme rastanka, kažu da je prebrzo i da im je školovanje proletelo za tren. Zadovoljni su kvalitetom znanja koje su stekli, spremni su za maturu i za nastavak školovanja. Dok je nekima u toj odluci pomogla profesionalna orijentacija, drugi su već znali koji fakultet žele da upišu. Zapravo ja sam od uvek znala, još od osnovne škole, da želim da studiram ekonomiju, tako da će to biti dalje moj put. Premala sam se kroz takmičenja na koja sam išla. Učila sam prethodnih par meseci, tako da mi je to bila priprema za fakultet. Fakultet sam odlučio koji ću da upišem, to je građevinski, iako nema veze sa ekonomskom školom. To sam odlučio, novi izazov, pa ću vidjeti da li ću se snaći, da li će mi se svidjeti. Planiram da upišem biohemiju u Novom Sadu. Malo je drugačije, znam, ali nekako preorijentisala sam se, da mogu da kažem, u trećem razredu otprilike. Shvatila sam da ekonomija stvarno nije za mene. Prema rečima Nevenke Žeželj, pedagoga u srednjoj ekonomskoj školi, 30 učenika prošlo je proces profesionalne orijentacije. Većina onih koji upišu ovu školu nastave u smeru ekonomije i nije im neophodno profesionalno savjetovanje, ali se u svakoj generaciji desi da neko od učenika izabere studije kao što su istorija i književnost, a na to osim afiniteta đaka utiču profesori. Iz nekih obrazovnih profila kao što su turistički tehničari, oni su onako šire opredjeljeni, oni upisuju različitije fakultete, to je turizam, ekonomija, pravo, znači geografija, neki nastavnički fakulteti. Znate kako, kad je kraj školovanja, onda sa njima čini da ih više apsolutno ta ekonomija ne interesuje, ali kad završe, onda ipak većina njih se opredjeli za ekonomiju, jer mislim da dođe i do zasićenja školom, učenjem i ono, jedva čekaju da prođe, ali kad to završi, onda se oni ipak stabilizuju i razmisle šta hoće. Matura učenike očekuje od 5. do 14. juna, nakon čega će oni koji žele da upišu fakultet polagati prijemne ispite.